Soraja i Žarko su u ispovedonici. Pričaju o večerašnjoj žurci. Mi smo očekivali ovako večer, već smo bili svi spremni za spavanje. Nije bilo svađa. I odjednom žurka i polude svi, sad je super. Baš smo se ismejali kao nikada sad. Da, baš. Šta je najsmešnije? Odakle da počnem? Maja Nikolić, Ava, Slavko, svi smo smešni. Ono, veliki brate, stvarno, znači, ovi sat vremena unazad ne prestajemo da se smejemo. Verovatno ni ti. Ovo je neverovatno, ovo je kao med iz dupe od pčele, znači sve je to fantastično. Joj, Bože. Što, tako je? Ne, hoćemo i sutra ovo isto. Znači, igrali smo se, smijali smo se, smijemo se još uvek, nema nikakva tenzija, sve je u šalu. Ne, veliki brate, a evo, stvarno, ako možemo, uradit ćemo isto neki zadatak, da imamo bar od sat vremena neku žurku, malo se zezamo, malo pijemo sokić, malo muzika. Ako će razmisliti o tom predlogu, morat ćete da budete jako dobri sutra ceo dan. Ti ni ne znaš šta mi možemo da ti uradimo, da vidim da to što mi hoćemo. Šta je to? Možemo ovako da uđemo oko tebe, ovako polako tu kameru. I? Šta misliš? Dođi, Soraja, dođi, a?